su razumeli tvoji igrači šta valja činiti na proleće? Jesu razumeli da je teret veliki i da moraju da budu baš možda psihološki jači? Sad ovako generalno kad pogledaš. Mi razgovaramo nedelja i večer. Iznenadio sam, ja sam planirao da, da razgovor uradimo sutra, međutim putuješ rano. Danas ste imali taj zajednički ručak. Šta si im rekao i šta dalje? Ništa im nisam rekao specijalno, nego ono što se obično kaže u takvim stvarima, ovaj, protokolarno ono što kažu predsjednik kluba i ja, kratko i jasno, ovaj, zahvalili na onome svemu što su napravili, na saradnji koju smo do sad imali i ovaj, zakazali početak priprema, rekli im otprilike šta i kako, šta bi trebalo da naprave u nekom prelaznom periodu i to je ovaj, bilo kratko neko obraćanje, nismo ulazili stvarno u detalje i ovaj, rekao sam im i to stvarno, i ne mislim, nego velika mi je želja da se u što većem broju ovaj, ova ekipa zadrži na okupu i da svi oni momci maltene koji su danas bili tamo da se opet ovaj, na početku priprema nađemo, vidimo ovdje da ostanu članovi Radničkog i mislim da bi to bila velika stvar i za ovaj klub i za ekipu i za sve nas da imam ovaj, igrača na okupu uz normalno neka povećanja koje su neophodne, koje će stići, siguran sam, ovaj, napravimo bolju konkurenciju i jaču, da imamo još više igrača na raspolaganju i da ovaj, i da oni dođu spremni, željni i voljni da rade dobro i da ono što, što si malo pre napomenuo, psihološku tu neku barijeru možda tu gostujućeg terena i shvate, shvate da, da, da nam je svaka utakmica velika i maltene svaka utakmica na proleće final. Pripreme počinju kada? 21. januara. Sad, ti si imao problem, uslovno problem, neću da sad o tim momcima govorimo negativno, pravila su takva, bonus igrači, pretpostavljam da će tu malo tražiti neka rešenja i onako neobavezno kada smo razgovarali, konstatovali smo da na svakoj poziciji možda ne bi bilo loše da, da dođe još po jedan fudbaler i naravno možda golman. Izvini što ja govorim umjesto tebe. Pa, ne na svakoj poziciji, svakoj liniji tima možda. Ma na tome jedan. Da. Ovaj, na svakoj liniji tima. Jeste. Da. Ovaj, pa, da, ostali smo ovaj, u momentu kada je Nikolić to napustio sa dva centralna beka, tu će sigurno jedan igrač morati da dođe da bi se napravili konkurencije, da bi se u slučaju nekih nepredviđenih stvari napravila, ignuli igrača koji u rotaciji normalno. Ovaj, mnogo će zavisiti od odlazaka igrača. Mislim da, nadam se, stvarno se nadam i stvarno potenciram to da će ovi, ova grupa momaka ostati. Sad ne možemo nekog zadržati na silu i ne možemo nekome uskratiti. Prvo, dva, tri igrače su samo pod ugovorom s Radničkim i to je to. I sad ovaj, ne možemo nekog koji, nemamo nikakvu mogućnost da ga zadržimo ako on stvarno nađe, nađe bolji klub ili ako ima ponudu iz inostranstva, ne bi bilo ni korektno, ovaj, a i ne možemo ni papirološki pravno. Tako da, uz neki dogovor, uz neku, neko ovaj, pronalaženje najboljeg rešenja, nadam se da ću ih imati, malte ne kažem, sve na okupu. E sad, ukoliko neko od ovih nama bitnih igrača koji su izneli ovu priču ovaj, do sada ovaj, napusti klub, onda ćemo sigurno tražiti rešenje. Mi smo im dali neki, nadam se, razuman rok da ne bi dolazili u situaciju da tamo negdje na pola priprema ili pola prelaznog roka ili neko, na kraju neko da. Ode i ovaj, to bi bilo jako nekorektno, teško bi uspjeli da, da nadomestimo to. Tako da se nadam da ćemo stvarno jedan, jednu dobru komunikaciju, a prisutno je, ovaj, uspjeti te momke da zadržimo ili da ćemo na, barem na, na vreme imati informaciju da oni neće biti tu pa da možemo da reagujemo u odnosu na to, ali da će doći, ovaj, nadam se, bar po jedan igrač bez obzira na to u sve tri linije tima, siguran sam da hoće. Ono što je sigurno izvesno, to je da će Aca Stojković ponovo na Island tamo u aprilu, a Boga mi dosta je uneo značajnog, tako da imat ćeš ga ne puna dva mjeseca. Ne, neću ga imati ni 15 dana, mi krećemo 10. marta pripreme, to je ovo je prvenstvo sad. Što ću ga imati dva mjeseca, meni ne znači mnogo u delu pripremnog perioda kad ga neću imati za takmičenje. E sad, ovaj, bitan je nama jako taj ulazak i sad ovaj, treba vidjeti, a moramo nadomestiti njegov odlazak. Jer ne bi bilo ozbiljno da ovaj, ostajemo s jednim napadačem ili da, ili da, ovaj, ili da Aca odigra to koliko može odigrati do aprila.
3-4 kola. Nama je bitan taj ulazak, imamo mi tu i derbi s Jagodinom odmah s početka i derbi s ovim i jako je bitno kako ćemo... Trstenik prvo. Dakle, nezgodno prvo gostovanje odmah, tako da nama je jako bitno kako ćemo ući u to takmičenje, jer 4-5 kola u kom je, nažalost, Radnički zaostao u prvom delu, sad opet možda se desi da napravimo, što u toj seriji kažu, break, pa da vratimo tih prvih 4-5 kola tu prednost koju su ovi napravili. Tako da, vidjet ćemo sa njim kad je taj datum, šta je kako, ali generalno sigurno da ćemo tražiti napadača, tražiti igrača koji će nadomestiti njegov odlazak.